Ćao. Ćao, ćao. Ajmo te da se predstaviš. Maja Gvozdenović. I u kom svojstvu si ti sada u ovom društvu? Lepom u svojstvu psihologa i asistenta režisera. Stvarno? Da, tako mi piše na ovom predstavljanju. Kad se predstavljamo, tako piše. Asistent režije, podrška i ne znam još nešto. Pošto je režija Branislav Trivković, ili tako? Možeš moliti da mi ukratko kažeš kako je došlo do ove ideje i realizacije? Do ideje je došlo sasvim spontano. Brane i ja smo u Kolevci sa decom ometenom u razvoju pravili tri predstave, a udruženje sam ja došla na poziv mog komšije koji je slep i slabovid i održala jednu radionicu koja je onako bila jako lepa i jako... ljudi su pričali o svom hendikepu i kako prihvataju taj hendikep i ubrzo posle toga sam se ja slučajno našla sa Branetom na kafi gde sam pričala utiske o udruženju i ljudima koji imaju hendikep sa vidom. Evo, zoomirao sam Branete, to je taj Brane. I onda je Brane rekao, pa ajde da mi pravimo predstavu sa njima. To sam ja onako vrlo rado prihvatila. Ne čuješ se ti? Maja se čuje. Ovo je dobro, evo spontano. Vrlo rado sam prihvatila da. I predložila Mići i drugarima da radimo predstavu. Oni su na početku bili malo skeptični, pa nisu baš pristali... Pa amateri, ili tako? Pa amateri, naravno. I znači iz ljubavi. Da, i nikada do sada nisu imali priliku da glume, pa su malo sumnjali u sebe. Ja to kažem zato što ovo znači iz ljubavi da je. Naravno, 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 da. To se i osjeća, divno. Pa dobro, hoćeš nešto još da kažeš, imate neke planove? Planove? Pa planove... A ja sam čuo za bar jedan plan. Da, bar jedan putovanje. Prvo putovanje u Zagreb u oktobru na festival Slepih i slabovidih gde učestvuju isto druga udruženja sa svojim predstavama. Međunarodni, of course. Pa dobro, to je dovoljno za sada planova. Ajde. Čestitam tebe jedna petica. Gospodine Miće, molim vas da mi se predstavite, kako se vi zovete? Ja sam Mića Grba. Član udruženja Slepih i slabovidih iz Subotice. I šta je večera, se bilo neka predstava, vidio sam da ste glumili nekog vojnika i svašta ste bili. Namazano lice bilo. Da, ja sam se maskirao u predstavi, pošto smo se jako uplašili od mrskih vilotića. A ko je vaša uloga? Ja sam ja sam muž od glavne glumice Radovanke III. I zato se vi zovete Rumenko. Ja se zovem Rumenko. Da, ne Rumenko. Kao ono, da, u originalnoj verziji. Sve izvrnuto. Pa kako vam se sviđa predstava? Odnosno učešće u predstavi. Pa učešće je fantastično, i sad sam nešto ozbiljan, Bog te možda... Pa dobro, evo, nešto ćemo se, ovako je dobro. Evo, ovako, da kažem, ja znam da ste vi puno vežbali, to baš ovde. Da. Kako vam je taj proces? Puno smo vežbali, sa puno volje i svako to okupljanje je bilo jedna dobra žurka, tako da smo baš uživali i evo i sad imam pravo pitanje za vas sada. Evo, dobio sam ja inspiraciju, to je super. Sad sam unakrsno pitanje kupilicu. Evo ovako, imam pravo pitanje za vas. Molim vas, pošto ste naučili tekst na pamet, to nije malo teksta, vaša omiljena rečenica iz predstave koju izgovarate? Au, malo je bezobrazno. Ajde, evo. Pa kada se novi mladoženja konačno je prihvaćen i onda je se izljubio sa taštom. Aha. Rekao je, mama, dozvolite da vas poljubim. Da. I onda se okreće prema meni i vikne, tata. I ja ga u tom momentu prekidem i kažem, stop. Aha. Bez ljubljenja. Ja kad ljubim, odmah i povaljujem. Sve, eto. Gospođo Maco, kako ste? Hvala na pitanje, dobro, kako ste vi? E, pa dobro sam, vidim da ste stavili jedan lepi žuti rajs za ovaj intervju, hvala vam što ste spremni skroz. Malo života, da. Malo boje, bili smo toliko crno-beli na predstavi, da. Pa sad malo sunca, malo sunca. E, možete da mi kažete, video sam i vi učestvujete u predstavi, na koji način vi učestvujete, odnosno koje? Ja sam se obrela u druženju slepih i slabovidih, tako što sam Karmelin u privatnom životu personalni asistent. A ona je u glavnoj ulozi? Ona je glavna uloga i onda tu sam negde na njoj podrška i pomoć. I u
ukazala se potreba za nekim na sceni ko bi im recimo dodao neke rekvizite i recimo usmerio u toku predstave kretanje. I da ne bi sad ja odvlačila pažnju ulaskom na scenu da bi dodala nešto, onda smo za mene izmislili neku ulogu i tako sam se obrela kao obezbeđenje. A pa ovo mi je zanimljivo da vas pitam, vas dve se poznajete već duže vreme, kako? Mislim... Ne, poznajemo se neke 4 godine otprilike. Pa dobro, i to nije da. Malo. Da. A inače u Savez Slepi sam dolazila davno, pošto mi je sestra u udruženju slepih i slabovidih, pošto ne vidi dobro. Tako da sam odavno već upoznata sa njihovim radom i načinom rada. A sad sam evo imala priliku da i ja budem deo ekipe. I da vas pitam, izvinite, možda nekog bi zanimalo, evo, znači da nije neprijatno pitanje, stvarno bih hvala da vas pitam. Onda vas dve se skoro svaki dan viđate ili kako? Tako je. Pa, po potrebi. Aha. Znači, ako ima potrebe, vidimo se i 2 puta, nadam što bi se reklo dvokratno radno vreme, da. A desi se da recimo po 2-3 dana nema Karmela potrebe neke za nekom pomoći, ali recimo dešava se da imamo i ceo dan da provedemo zajedno od ujutru pa da uveče izleti, putovanja, 3 dana zaredom, na primjer, da provedemo po ceo dan zajedno. Sve zavisi od potrebe kako ima u tom momentu. Ona deluje i u privatnom životu kao verovatno veoma duhovita žena, odnosno osoba. Jeste i pritom vrlo inteligentna, pošto duhoviti ne možeš da budeš ako nisi pametan. Veliki tekst je zapamtila i super odigla. Dobro, hvala vam lepo. Hvalim. Vi ste gospođa Kaja, odnosno kako se zovete? Karmela Kurtović. A u ovoj predstavi ste baš u glavnoj ulozi. Nije u predstavi, u životu. U životu, da. Pa jeste u ovoj predstavi, da, imam... Odnosno, vi ste Radovanka. Radovanka, da, Radovanku 3. Jeste nekada, kada Zoran Radmilović glumio, ste imali prilike da poslušate tu predstavu? Da li vam je to pomagalo ili niste uopšte? Pa iskreno, kada je Brane došao da porazgovara sa nama i kada je došao na ideju da ja budem Radovanka, onda sam tek poslušala celu predstavu. Pa meni se činilo vrlo zanimljivo, ali nisam nekako imala utisak da ja tako nešto ne mogu da uradim. Ne, zaista nisam. Zaista. Ali vi jeste i originalni, ali imate i tu energiju, jer Zoran Radmilović je stvarno bio veliki glumac i sad izneti tako nešto u ženskoj verziji. Sigurno je i zadovoljstvo, ali i veliki zadatak, veliki tekst. Pa, iskreno, u početku sam se jako plašila. Jako sam se plašila, bila sam jako nesigurna. Prosto. A sad si previše. Pa nisam ni sad previše sigurna, ali prosto mi smo se sad opustili i mi se sad jako lepo zabavljamo. Da li koji vam je put ovo da ste igrali predstavu? Pa imali smo premijeru, pa smo imali u Novom Sadu predstavu, pa reprizu premijere u decembru, ja mislim 4. ili 5. Znači ima ovaj, da kažem, već nekog iskustva. Jeste. I u Novom Sadu ste bili? Jeste, bili smo u Novom Sadu 2. decembra. Čuo sam da ćete da putujete u Zagreb na međunarodni festival. E, konkurisali smo, jeli, predali smo aplicirali, ili već kako se to zove, za međunarodni festival slepih i slabovidih u Zagrebu, to je kazalište slijepih Novi život. A, pa super. I ušli smo u uži izbor, odabrano je 5, odnosno 6 predstava, jedna iz Amerike, Izraela, Rumunije, Slovenije, normalno Hrvatska i mi. O, pa svaki čas, čestite. Ali baš međunarodni festival, pa mi smo bili prosto nevjerovatno, bili smo fascinirani. E, da vas pitam, kakav vam je odnos sa koleginicama i kolegama na sceni? Odnosno, vi imate muža, odnosno Rumenka. Ko su još ovi vaši, da kažem? Ili bolje ovako, da vas pitam, jeste imali neke probleme sa kolegama? Nešto, anegdotu, da li vas? Pa nikakvi problema mi nismo imali. Mislim, sad, toliko
toliko smo se sad već lepo uklopili da jedno drugog dopunjavamo i kad naravno publika ne primeti, onda šapućemo kad stavimo ruku na usta. Da, da, da. I ono baš teče onako. I što više vremena prolazi, što više predstava, sve smo opušteni. Da, uigrani ste, vidi se, ja sam vidio par puta. Evo, za kraj, molim vas, ili imate neku omiljenu svoju repliku, neku rečenicu iz predstave vama? Šta vam je najdraže kad kažete? Joj, sad si me ovako hvatio na brzinu, ali recimo meni je zanimljivo. Rumenko, ostavljaš svoju životnu saputnicu u najgorem životnom trenutku. Šta si obećao matičaru kad smo se užimali? Super. A ima ih puno. Ima puno, da, da. Da, ali nije uvek isto, onako kako mi dođe trenutak inspiracije, ja to tako da, da, kažem. Da, da, da. Hvala vam najlepši, želim vam puno uspeha. Hvala puno. Hvala. E, normalno mi izgledaju usta. Ili... Sve je dobro, odlično, odlično. I osmeh sjajan. Čekaj, nema čekanja, idemo sad odmah. Evo da vas pitam, molim vas da se predstavite. Tajana Bulajić. To Tajana, je li tako? Tajana. Dobro. Imate jak glas, rekao bih. Imam jak grlata. Odzvanjala je u muzeju večera. Da, nisam glasno ni pričala. I gromki smeh. 4 njutna stisak. Minimum. Ono ste stvarno bili uverljivi sa štakom ili već kako ste preživili. Pa kad sam stradala, pa moram. Šta da nisam bio, ubio bi me. Možete da kažete za naši gledalci koja je vaša uloga? Moja uloga? Pa prvo me majka pogrešno vaspitala. Znači, muškarača teška. Druga stvar, vozač hladnjače. Pa da. Šopam da. Se, mlatim se, pucam. Da. Znači, a termine. Kako se vi zovete u predstavi? Katica. I ko je gleda originalnu predstavu, onda zna da, ako se ne vrata, da će Mira Banjac. Autogram nikakav problem. Ne, ja mislim da Mira Banjac vidi ovo. Da bi... 100% će dati autogram bez problema, jer ja sam ipak bolja. Ona je legenda, ali... Ne, vi ste divna Katica. Jesam, brane mi na meni ulogu i svaka mu čast. Pa ajde onda i vas da pitam kako je bilo na probama, uvežbavanje, tekst, učenje, pa to. Dobro. U suštini probe su bile zanimljive. Ili smo se smejali, ili smo radili, znači... I uvek uz društvu, uz hranu, uz priču, svašta nešto, tako da... U prethodnih nekoliko izvođenja od premijera, ili se desilo da ste zaboravili tekst pa ste im probali? E, ja sam skroz izmešala tekst. Da, skroz, zato ih pitao. Ali odlično vam teče to. Pa dobro. Da. Improvizuje. Improvizujete, da. Snalazimo se. Da. E, vas dve ste sjajne, stvarno. Pa normalno, pa ja ne smijem ništa od nje. Jest. Ona me vas pitala, tačno zna moje mogućnosti, tako da. Ako nešto pogrešno kažem... Da. Tata je na moje strani, jel džaba i on i ja. Hoće da se ubaci u lepzi purvanjski bomba. Neka. Tajna, možete Malim. Nam reći neku vašu repliku iz ove predstave omiljenu? Kad, znači, ili da sad ovaj, što vam da... E, Radovanka, jel vidiš šta je tvoj uticaj uradio na mene? Što si me šišala ko muško vodila na boksu takvice, neče šta li, derala da bijem nevinog socijalnog radnika. Ti si kriva, Radovanka, za sve si ti kriva. Meni je dobro. Amblendovala. E, pa divni ste, stvarno, hvala vam najlepši. Da, i ja sam vozač hladnjače, malo sam nervno i emotivno. Ja mislim da je najbolja ona ideja koja ti nervno, emotivno, nestabilna, pabilna. Da. Ovo je jedno zajedničko fotografije. To ćemo peo. Da. E, super, fotografija. Šta hoćeš da ti kažem? Volim da glumim. Jako sam se našla u Katici i jako sam se našla jako lepo u ovom društvu. Stvarno su me divno primili. I mislim da bi ulegla Katica. Mislim, ja sam takva pa takva grlata. A još nisam ni glasna bila. Tako da... Bez pomuke. Dakle. Bez pomuke. Znači, Katicu ne dam. Eto, hvala. I drago mi je za osmeh, hvala ti puno. Hvala, gospodine Ivice. Kako se mi zovete zapravo? Ivica Antolović. Aha. Antolović. I u ovoj predstavi koja je vaša uloga? Ja sam, moja uloga je večiti student. Aha. Jelenče Vilotić.
A vi ste kao ono suparnička familija, nešto? Ja sam, da, kao zarobljenik i taoc ove familije. I šta su vam sve radili? Maltretirali su vas? Maltretirali su me koliko su mogli i hteli, ali ja sam to junački izdržao. I tamo su vas ispitivali svetlo u oči i svašta. Da, naravno, provokacije. Znate kako se to radi sa taocima? Da. Ali ako se dobro razumeo, vi ste to razvili, neku ljubav, neku zabranjenu ljubav. Prema jednom članu njihove porodice, ja sam, i ona je zaljubljena u mene i ja u nju. Da. I, da. Međutim, nisu hteli da ja budem, nisu me voleli, pa su namenili drugog, ali ljubav uvek pobedi na kraju. Primetio sam od premijere pa sve do večeras, stvarno ste napredovali baš u izvođenju te vaše uloge. Pa da vas pitam samo, možete da nam odrecitujete onu poeziju, eto, što imate pesmu. Koju? Imate tamo neku, ne znam se kako tačno ide tek. Ili imate dve zapravo? Pa imam dve. Imam ono, povratak u zavičaj. Ajde. To sa zavičajem. Da. Ajde. Može? Izvolite. Može. Noćima sanjam, pogled sa brda, sve stare kuće rodnoga kraja. Noćima sanjam, zelena polja i plavo nebo mog zavičaja. Noćima sanjam, mlad sam ponekad, kraj stare kuće nasmejan stojim. Noćima sanjam, kako se budim i buđenja se jedino bojim. Hvala lepo. Možete da se predstavite našim gledalcima? Kako se zovete? Ja sam Radica Stojčevska. A u ovoj predstavi koja je vaša uloga? Đeorđina. Aha. Ako se ne varam, vi imate i venčanicu i u drugom stanju ste. Da. Komplikacija velika, da. Da. I to od drugog, sam u drugom stanju, a udala se za nekog trećeg. A da, vi imate nekoliko ljubavi tu i suđenih i nesuđenih, da. A da vas pitam, pošto sam nekada bio cimer sa ovim novim konobarom, kelnerom, kako ste, možete da uporedite onog prošlog i ovog sada? Vi li menjati zadako na traci ove partnere? Pa šta je nam, ja s njim nisam puno. To sve kao hol. Da. Jel meni je bio Jelenče. Da. Kao, to je brat. Od njegovog brata sam ja ostala. A da, to sam sve nešto trudio se da shvatim. Znači, vi od Jelenčetovog brata... Brata sam zatrudnila, ali sam bila u vezi sa Jelenčetom. Jelenče je mene zavoleo. Međuvremeno, roditelji me nisu dali za njih. Prosto bili su protivnik i onda su me udali za tog konobara, koji ja nisam ga ni volela, ni znala. On je iz interesa hteo kao da se samo venča, da. A on je bio, nije imao nameru da se venča sa mnom zbog ljubavi, nego zbog koristi, da bi dobio stan. Da, razumem. A ipak je neki happy end na kraju, ako se ne vjerujem. Jel ste se vi porodili zapravo u predstavu? Porodila sam. Da, pa čestitam vam onda. Tako. Sad ste se nasmejali. A možete da nam kažete bar jednu rečenicu iz vašeg teksta ovako za publiku? Ko baš omiljena neku rečenicu? Šta vam je omiljena rečenica? A šta ja da očinim? Pa jedno bilo koje. Da. Eto to. Može i to. Kako vas nije sramota, danju spavate, a noću se svađate. Ako se moje dete rodi sa nekom manom, onda znajte da ćete oboje biti krivi. Pa super. I čestitam vam. E, gospođo, možete da nam se predstavite i vi? Ja sam Gencel Marina. A u predstavi koja je vaša uloga? Pa ja sam Stanislava i ja sam Mićina mama. Mićina mama. Znači ja sam mama od Rumenko. A vi ste Rumenkova mama? Da,
Da. A, što znači da ste vi sve krva od Radovanke. Jeste. To je sve nešto izmešano. Sve... A, sad sam tek shvatio. Da, pa da, da. Da. A, pa ona vama treba da persira onda ako ste sve krva. Pa izgleda, pa izgleda. Pa dobro, kako se, da vas pitam, kako je sad iskustvo sa ovom snajom Radovankom? Ili... Pa izgleda da smo u dobrim odnosima, jer mislim da ona baš malo opasna, tako da ja moram da vodim računa tamo šta pričam. Tako da lepo mi je rekla, da, vodi računa o svom ponašanju, Stanislava, tako da, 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 da ja sam malo, potrudila sam se čim je zapretila, znači moram da vodim računa o svom ponašanju. A što se tiče ovih nekoliko predstava, kako je vaš doživljaj to izvoditi na pred publikom zapravo? Čini mi se da ste ipak jedna ono, povučenija žena, a tu se morate pred svima ovaj... Pa dobro, ja sam... Uspeli ste, mislim. Malo sam tremaroš, ali ovaj... mislim, samo pripremanje predstave je, ovaj, je meni u stvari najlepše. To naše druženje i ovaj, sastanci ti naši, to je meni jako lijepo. A koliko često ste imali te probe? Pa nismo često, ja mislim jednom nedeljno, tako. Pa dobro, jednom nedeljno, da. I, to je, i da, to je dosta. E to se meni najviše dopalo, to druženje i pripremanje. Pa u stvari svaka predstava je, ja u suštini... sve ozbiljno shvatam i onda uvek imam i tremu i trudim se da to bude dobro. Tako da, dobro. A kakav je Brane kao taj kolovođe, da ga tako nazovem, redite? Brane je moja najveća motivacija, stvarno, jer ja nisam ovaj, uopšte htela da glumim, ali on je nama prišao, a to sam ja i rekla u onom tekstu, možete, a ne morate, i onda u stvari sa tim me je potpuno ovaj, oslobodio, tako da... Preko ne, ako mi se ne sviđa, mogu da odem kad god hoću. Pa da, da, da. I ovaj, tako poverenje imam u njega da kad bi mi rekao Marina idemo na mesec tamo, ima ljudi, ja bi otišla, mislim. O, pa znate šta, meni je jednom on baš tako nešto slično rekao. Ako treba glumiti, to tako nešto bi uradio. E, pa divno. Možete da nam kažete za gledalce, evo još... iz predstave neki vaš kraći tekst, neku rečenicu. Ko je vama omiljena? Neku rečenicu, pa meni je sve lepo, ali šta ja znam, eto ja na primjer sam zbunjena, Radovanka stalno gleda neku seriju i meni ništa nije jasno. I onda ja pitam, bogati Radovanka, šta se to dešava? Šta se dešava u toj zavrzlami? Aha. Šta rade ti silni policajci? Mislim, nešto se dešava, neko puca, neko tamo vamo i onda ja kao starija osoba u toj predstavi, ovaj, nije mi jasno šta se dešava, pa mi onda Radovanka objasni. Mislim, sve je lepo. Da, ima tu, treba pratiti ovaj, raznih, na malom prostoru, a puno se dogodi, da, treba pratiti. Da, da. Pa dobro, čestitam i vama i hvala na razgovoru. Hvala, hvala.